Ne znam kome verovati. U 15 do 12 prolazi onaj voz, pa će doći ponovo ovde, a Nenad Stanisavljević me jutro poslao poruku da je rampa popravljena. Trebalo bi da se čujem sa njim. Eto, to je, sad je 9 sati, četvrtak, rampa je podignuta, ali i vozova nema. Neki kažu jeste, neki nije, čuli ste.